u moj novi vlog. Sada je 9:18 i ja kasnim trening kao i uvek. Dakle, imam treniranje u 11 i treba da stignem do teretane, da istreniram, da pojedem pare i svašta nešto do 11. Ne znam kako ću, ali eto, tako mi se srećem. Tako da, htela sam da snimim trening danas, ali nema šanse zašto imam jako malo vremena, a ne volim da radim tako stvari kada su sve tako knap. Tako da, vidit ću da sutra snimim trening, a idem sad brzo da vozim i da stignem, tako da čujemo se kasnije. Upravo sam završila trening, radila sam danas noge, fokus na kvadricepsu, bukvalno mi nije dobro. Mokra sam, bukvalno mogu da se iscedim, užas. Sad brzo idem da se isfeniram, zato što već kasnim, naravno, kao i uvek. Tako da čujemo se kasnije. Ok, upravo sam završila sa feniranjem, konačno, i sve sam stigla na vreme. Da, bili ste me pitali da pričam o tome kako negujem kosu. Dakle, ja nju ne negujem zato što imam nadogradnju, mislim što je, ako mene pitate, očigledno. Što se tiče onda toga, ja bukvalno idem na feniranje jednom nedeljno, ako hoćete imam ravnu kosu. A ako mi se nosi talasasta kosa, onda je samo operem i samo napravim platenice i to bude to. Tako da, eto, znači bukvalno ništa ne radim, pošto sam ja nju već bila uništila pre par godina jer sam se farbala u belo, doslovno sam imala belu kosu i onda sam se sfarbala celu kosu na 2 nedelje, dakle nemojte to da radite jer ćete ostati bez kose skoro kao i ja. Tako da mi je bio jedan izlaz iz toga da nadogradim kosu. Mislim, mogla ona da se oporavi, ok, ona se oporavila neko vrijeme, ali meni to uopšte nisi se ok osjećala i odlučila sam da je nadogradim. Tako da sad imam živaca sama da je perem, pošto mi treba jedno sat i po vremena jer mi dođe do guzice od prilike. Tako da idem na feniranje i eto, to je to. Što se tiče kose, što ste me pitali. Ja sad idem da pokupim drugaricu, da dođe da me vidi stan i onda imam da radim i onda idem na nokte. Tako da, eto, čujemo se kasnije. Stefan, idemo da kupimo sok, jedan uvek na trenerci i pogledajte moju obuću. A prošlo vlogu sam snimala, jesi vidjela ono? Što sam snimala kako idem u patikam jedan. Tako put sve gore i gore. Snimamo se. Dobro, vidim da se snimamo. Dakle, pošto me je ispalila tetica za nokte, osuđena sam da idem s njom u Lidl. Bolje s njom nego nisakim. Ne mi da lažeš, nećeš da me vodiš kući da bi išto s tobom. Da, realno. A možda i ne imam drugu drugaricu, pomoći s tobom. Dakle, vidimo se u Lidl. Da guramo bebu. Evo, Stefan uči kako da gura bebu. Treba će uskoro. Pu, pu, pu. Da, inače, ne znam da se ljudi znali, ali ja nisam znala da se čeka u Lidlu red. Tako da evo sad čekamo, evo pomera se, dešava se nešto. Top. I evo ušli smo 15 minuta kasnije. Konačno, Stefana gura kolica. Znači, zove smo kolica, samo da guramo torbu. Da, inače... Da, tvoja torba je top. Da smo sad da prošetamo u Lidlu zato što... Nemamo gdje drugdje idemo jer jebi ga korona. Sam opsovala sam. Pip! Tako da idem da nađem nešto. Idemo da razgledamo. Da razgledamo. A ovdje, inače, pojela sam bukvalno sve što sam imala kod kuće i onda sam jela neku mićinu hranu. Ja da misli će da mi istero uskoro i stanu jer sam mu sve pojela. Mina će da mi kupi avokado za problem prema kutu. Da, Stefan nikad nije jela avokado. Sad je vidjela na Instagramu da je to in. In. Sad ćemo da kupim avokado za problem. Tako da idemo. I evo, u principu ništa posebno nisam kupila. Jaja, čokolada za Miću. Ovaj jogurt sam uzela da imam za užinu, salatu. Uzela sam ovaj sir koji nije nešto baš pretjerano zdrav, ali mi drugari se rekla da probam. Uzela sam pileće grude da imam za doručak i paradajz. I to je to. Dobro jutro, ljudi. Dobrodošli u drugi dan mog vloga. Probudila sam se, spremila na klupu, jela sam jaja kao i svaki dan. Ovi dana ne znam što se više dešava. Sad idem da radim nokte. I onda idem u teretanu. Danas radi gornji deo tela, stomak i možda ubacim neki kardio, vidjet ću još. Tako da to je to, čujemo se kasnije. I evo upravo sam završila s noktima, vidite što su slatki.
Znači, nikad ne pravim duge nogte zbog treninga i svega toga, uopšte mi nisu ono, praktični, tako da evo to je to. I našla sam neku brutalnu devojku u Novom Sadu, tako da ako vam treba, recite mi pa ću vam dati kontakt. Evo mi ćemo došli do centra, ja sam planirala da radim, ali očigledno ništa od toga. Biće mi se stalo se beje. Dobro. Tako da sad čekamo Ivanu i Leona, da nas Leon maltretira. I eto, to je to u principu. Šetamo u Lucy i Lucy je naša drugaricu. Tako da mi sad sedimo i čekamo da njih dve prestanu se druže i idemo. Evo, Lucy je naša drugaricu. Lucy? Ela, ustani gore. Ne, ona će sad da jede, vidiš? Možda nijansu mora biti ušli. Ili da pati. Leone! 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 Dođi kod tete! Dođi kod tete! Leone! Pa gde si ti bre? Znači za mačeš? Gledaj kako mače da pokaži. Vidi, ovo da možemo. Još da se odlaki, može. A? Znači kažeš Mina. Znači samo da kažemo Mina, ali se stidimo. Kaži znači, Mina. Mina. Kako kažeš Mina? I evo, dakle, htjela sam da popričam malo sa vama o tom početku, kako krenuti u teretanu, da vam dam par savjeta o tome kako da što lakše prođete kroz taj težak period, jer to sve u stvari ne samo nama u glavi. Dakle, mislim da sam vam pričala o tome kako sam ja krenula u teretanu u nekom prethodnih videa, ali okej, nije problem, ispričat ću vam ponovo. Dakle, ja sam krenula aktivno da treniram pred prilike neke 3-4 godine, ne mogu sad ja više tačno da se setim. Prije toga sam ja kretala u teretanu još pre sa sestrom, ali je to bilo ono, bože me sačuvaj, prilike, otišli smo tamo pričale, glupirale se i ništa toga nije bilo. Tako da sam ja, da kažem, zvanično krenula da treniram pre neke 3 godine. Naravno da mi nije bilo lako, bilo mi je što više očajno, zato što je to nešto što, bukvalno ono kao, ajde idem u teretanu, nisam se baš nešto i dobro osjećala u toj, kako da kažem, nije mi prijelo to okruženje i nisam se dobro osjećala u svojoj koži i bilo mi je bukvalno više maltretiranje nego što sam uživala u celom tom procesu. Tako da u početku je bilo zaista grozno, znači nisam ono, ništa znala, nisam imala niko pred sebe da mi pokaže kako se šta radi, ono imala sam osjećaj da svi bulje u mene itd. Tako da vas u potpunosti razumem ovdje kada mi kažete da vam nije lako da krenete u teretanu. Tako da, eto, jedan od prvih savjeta bi bio da samo krenete. Pošto sam ja isto tako, jako sam to dugo odugovlačila, da su ono mada sutra ćemo, preko sutra ćemo, u ponedeljak ćemo, sljedećeg mjeseca i tako, već znate kako to funkcioniše. Ove, tako da kad sam skupila snage da krenem u teretanu, to je bio neki prvi korak da sam ja uradila i da je to bilo to. Tako da samo krenite, nemojte čekati ništa, niko to neće raditi umjesto vas, uradite nešto dobro za sebe i to je već jedan ogroman napredak. Sljedeći savjet bi mi bio da se pre nego što krenete u teretanu malo edukujete preko interneta, jer realno danas im je sve dostupno na dva klika. Bukvalno možete pogledati neki video na YouTube-u, na Instagramu, na Google-u, čitati nešto zanimljivo što sam sigurna da će vam pomoći. Čisto da od prilike znate malo kako šta, da ne odete baš onako skroz neupućene u teretanu. Sljedeća stvar što bi mogla da uradite jeste da se posavjetuje sa nekim u teretani. U svakoj teretani sam sigurna da ćete moći naći nekog trenera koji će vam sa zadovoljstvom ono pomoći i prići i objasniti vam što sve treba da uradite, da vam objasni kako se koriste koja sprava, tako da nemojte da se stidite i nemojte da vas bude sramota. Znači sve je to normalno, sve je to ok i taj trener je kad-tad prošao kroz sve to, tako da zaista nije ništa strašno i razumeće vas i pomoći će vam. Sljedeća stvar bi bila da ukoliko nikad niste išli u teretanu, ukoliko nikad niste trenirali, da eventualno možda krenete sa treningom kod kuće u kućnim uslovima. Za početak možda neće biti ni potrebna bilo kakva oprema, dakle na YouTube-u prvo postoji jako puno tih treninga koje možete odraditi sa sopstvenom težinom ili bilo što slično, neki čučni iskoraci, sklekovi možda ili bilo što slično što će vam pomoći da se malo aktivirate i da pripremite telo za tu predstavljuću aktivnost u teretani koju ćete kasnije raditi. Tako da i to je isto dobra stvar koja će vam sigurno pomoći. Dakle, sljedeće bi bilo da ukoliko možete sebi da priuštite, što zaista mislim da nije skupo, da kupite možda od nekog trenera neki online program.
toga, hvala Bogu, danas ima, bukvalno možete da birate od koga ćete prekupiti. I zaista mislim da je to jako dobra stvar, zato što, em što ne košta puno, a druga stvar je ta što vam je zaista nešto što će vam pomoći. Zato što vi putem tog programa, em što znate šta ćete trenirati svakog dana, uopšte ne morate da razmišljate. Druga stvar je to što već imate tačno određeno kad, kog dana radite, koji deo tijela, što će vam pomoći da se vi edukujete. Dakle, taj program treninga sigurno sadrži i kad, koje vežbe radite, koliko serija, koliko ponavljanja, tako da je to nešto što bi vam zaista, zaista dobro došlo. Sljedeća stvar jeste da imate personalnog trenera bar nekih mjesec dana, ukoliko možete to sebi da priuštite. Znam da to baš nije jeftina opcija, ali ukoliko možete da priuštite, bilo bi zaista super. Zato što vi kada radite sa nekim, će vam tamo pomoći isto što je kao sa programom, samo što radi malo skuplja varijanta, pomoći će vam da skapirate kad se šta radi, da vam ono pokaže neke najosnovnije stvari, što tiže tipa mind muscle konekcije ili tako nešto slično. I ono što najčešće čujemo od devojaka jeste to šta će meni neko reći u teretani. Dakle, šta vas briga šta će vama neko reći u teretani. Vi niste otišli tamo da se svidite drugima, vi ste otišli tamo da vi radite na sebi, da poboljšate svoje zdravlje, svoj fizički izgled, da se bolje osjećate, tako da baš vas briga. Ja uvijek kad odem u teretanu, ja se posvetim sebi 100%, dakle, isključim se totalno, uopšte me ne zanima ko je tu, šta radi, da li me gleda, da li me ne gleda, totalno mi nebitno. Ja sam tu došla zbog sebe i to je to. Uzmite, stavite slušalice na uši, pojačajte muziku i uopšte nemojte da se obazirate na druge ljude, jer ono uvijek će, to jest uvek, verovatno će se naći neko ko će onda da vas gleda ili ne znam nija šta, da možda nešto prokomentariše, šta vas briga. Vi niste tamo došli zbog njih, nego zbog sebe, tako da nemojte to da zaboravite nikad. I ono što bi još mogla da vam pomogne, to je da pre nego što odete u teretanu, ukoliko na primjer ćete uzeti YouTube ili Instagram ili tako nešto, nađete neke vežbe, stanite ispred ogledala, odradite koji čučin, na primjer lupa vežbu, čisto da vidite kako šta izgleda od prilike, možda će vam biti lakše, onda kada odete u teretanu, već ćete od prilike znati, a da, to je taj čučin koji sam radila kod kuće, znam od prilike kako šta, tako da će to da vam skrati, eto, to neko vrijeme. Tako da, eto, to bi bilo tih nekih par savjeta koje bi vam pomogli da vi krenete u teretanu i verujte mi, znači, samo krenite, nemojte razmišljati da će Pera Paj ili ne znam ko da nešto komentariše, baš vas briga, posvetite se sebi i to je to. Znači, došli ste tu zbog sebe i nemojte to nikada zaboraviti. Znači, morate raditi za sebe nešto, da se motivišete, da se pokrenete, jer to nikad niko neće raditi umjesto vas. Vi morate živjeti sa sobom u svojoj koži zauvijek i radite na sebi, pogotovo koliko ste mlade. Jako bitno da stvorite tu rutinu i zdrav život, jer je to nešto do čega ćete mnogo lakše doći sad nego kad budete u nekim starim godinama. Sada je pravo vrijeme i bukvalno vidite danas, sutra, to je tamo. Nemojte čekati ni ponedeljak, ni sljedeću nedjelju. Isto je, nemojte čekati ni sljedeći mjesec, ni sljedeću godinu, šta god, ili kad kupim ovo, kad kupim ono. Ne, krenite sada, uzmite sad telefon, uzmite sad pogledati YouTube, Instagram, edukujte se i to je to. Bićete zahvalni sebi kroz mjesec dana kad budete vidjeli koliko se mnogo bolje osjećate i koliko se već pravi rezultati vrlo brzo. Vi čim krenete kroz par nedelja, pogotovo koliko ste početnik, vi već možete vidjeti mnogo, mnogo dobre rezultate. Ja sebe gledam u ogledalo, bukvalno ja sam se gojela par kilograma kroz mjesec dana, što je jako dobro jer bukvalno sam se posvetila sebi, trenirala sam, jela sam kako treba i ja sam bukvalno presrećna i toliko ono, osjećam se ispunjena jer znam da sam uradila nešto dobro za sebe, a to je nešto što možete samo vi sami sebi da date i niko drugi. Ok, ostavljam sam još da vas tim odjevu, ja sam mrtva umorna, sad je pala jedan, to mi je bilo onako društvo pa smo zabili do kasno. Tako da to moram da ustajem ranije, sad idem da spavam. Nadam se da sam vas malo motivisala i da će vam služiti ti savjeti koje sam vam dala. Dakle, nemate mnogo razmišljati, samo krenite, ustanite i verujte mi da će se svaki trud isplatiti, poslušati tih par savjeta i verujte mi da nije zaista ništa strašno. Dakle, svi smo prošli kroz to, imate svu moju podršku, ako vam treba neka pomoć, pitanje možete mi slobodno pisati na Instagramu ili u komentarima dole ili što god, nije nikakav problem, pomoći ću, odgovorit ću koliko god mogu. Tako da eto, to je to. Sve vas ljubim, nadam se da ste uživali u ovom vlogu i vidimo se u sljedećem. Ljubim vas sve. Ćao!